Današnje druženje sa piscem Urošem Petrovićem organizovala je Narodna biblioteka u Pirotu u želji da učenicima ulepša početak nove školske godine. Želeli smo da našu decu nagradimo, da im poželimo srećan početak školske godine. Dosta pažnje posvećujemo deci u biblioteci, da li je to raznim radionicama koje vode bibliotekari, ali eto i ovakvim druženjem pisaca sa decom. Smatramo da ovakva kvalitetna druženja su itekako značajna za našu decu, jer verujem da nakon toga izrastu dobre ljude i da u ovim vremenima u kojima trenutno živimo, da zahvaljujući ovakvim manifestacijama bit će manje nasilja, bit će više ljubavi i više razumevanja. Uroš Petrović je imao poruku za pirotske školarce, posebno prvake. Dolaze u jednu ustanovu koja im može promeniti život, a da li će na bolje ili na gore, to će ipak odlučiti sami, ma šta svi roditelji govorili ili ostali. Ono što je poruka sa ovog književnog susreta i sa svih radionica kojima se bavim jeste da je važno razmišljati, smišljati nove stvari. Mi ne znamo ni čime će se oni baviti, mi imamo pojavu naglu veštačke inteligencije, na top listi 10 najtraženijih zanimanja, većina nisu postojala pre 5 godina, tako da hajde da mi njih naučimo da misle i da ovu dostupnost informacija koja je nečuvena koriste za ono čime se budu bavili, pa ćemo lako posle da smislimo čime će se baviti, kad vidimo koja će zanimanja opstati, na primjer. Kao koautor programa NTC Sistem učenja, Petrović se već 20 godina zalaže da se kod dece razvijaju funkcionalna znanja i kreativni način razmišljenja, a ne da se tretiraju kao neka baza podataka koja će se puniti nepotrebnim informacijama. To je posebno važno sada u eri savremenih tehnologija. Danas sa razvojem interneta mnogo je bolje da živiš u Pirotu i da radiš za bilo koga. Moja ćerka recimo radi za američku kompaniju. Moji ilustratori koji ilustruju moje knjige žive ovde, imaju troškove naše, imaju više druženja, sve što je prednost ovog podnevlja. A rado recimo Aleksandar Zolotić ilustruje za kompaniju Disney, Aleksa Gajić za Marvel. Dakle, žive ovde, a zarađuju, imaju američku platu. To je ono što je internet doneo i to će biti i poruka za decu. Budi najbolji u nečemu, živiš ovde i radiš za koga god hoćeš u svetu. Ovde vaše knjige, ona zagonetna, čuvena pitanja, uvek volite da mučite decu po značima. Ne mučim samo decu, dakle mučim ja i odrasle, radim ja i sa menadžerima vrhunskih kompanija, na primjer. Svim da su deca, opet da kažem, a što biti je uspešnija, oni u ovom periodu života imaju mnogo više mašte, hrabrosti i duha nego odrasli. Odrasli imaju više obrazovanja, znanja i iskustva. E sad, moja misija je, kako sam ja sam sebi zadao, jeste da što više njih odraste u iskusno obrazovane ljude, a da im ostane ona mašta, hrabrost i duh iz detinjstva. Petrović je do sada objavio 22 knjige koje je predstavio kroz svoj koncept zagonetnih pitanja. Za svaki tačan odgovor deca su dobijala nagradu, lopticu s osmehom, koja treba da ih podseća na ovaj susret.